Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U ovom videu ću vam pokazati kako sam napravila fantastičnu večeru sa kojom mislim da ćete i vi biti oduševljeni kao ja. Prvo sam razlupala dva jaja, a onda sam dodala možda čak i malo manje od pola šolje mlijeka. Nema više od 100 ml. Začinit ću malo, imam neku sos sa začinima i malo miks paprike, vi koristite neke vaše začine. Zaista mislim da ovdje ne treba mnogo ni preterivati sa začinima. I sad ovako dobro sve to umešajte. Pripremit ću tartar sos i ovdje imam sir trapist i izrendaću ovako sir na ovo najsitnije rende. Ono je najbolje za ovaj recept. I sad to odložite sa strane i sad ovdje uzimam hleb. Možda bi bilo bolje da je tost, ali nema veze. I sada ovako ću premazati ovaj tartar sos preko jednog i drugog parčeta. Vi možete da koristite i neki drugi sos koji vi volite, nešto po vašem ukusu. I sada ću staviti ovaj rendani trapist. Vi možete naravno i neki drugi sir koji imate, nije uopšte važno. Staviti i na jedno i na drugo parče. I ovdje imam dimljenu pečenicu. Vi možete također koristiti nešto po vašem ukusu. I sad ovo je nešto, recimo, za sve ljubitelje duplog čizburgera. Ukus je približan. I sada ću ovako dobro u ovu smesu od mlijeka i jaja da uvaljam sa svih strana. Gledajte da to bude zaista sa svih strana da se uvalja dobro. I onda poređajte u tepsiju. Napravite koliko je vama potrebno. Ja ću ovdje napraviti 4 komada. Sa preostalom smesom prelite i ono što je najbitnije da odgore još malo ostavite sira da pospete. Ja ću dodati ovako jedno parče paradajza, jer će on onako da se razlije pa će biti jako ukusno i još ću malo ovako sa ovom soli sa začinima. Pekla sam na 200 stepeni. Nekih 15 minuta, toliko je trebalo da se sve lijepo potpeče i kada se razlije, verujte mi, kada budete probali, bit ćete oduševljeni jer taj dupli sir, tako mogu da nazovem sendvič sa duplim sirom, je neverovatnog ukusa, moja svaka preporuka.